Pozdrav svima ljudi, moje ime je Stepran, gledate novu epizodu Minecrafta na mom kanalu. Da, znam da ste svi danas očekivali da ćemo biti na Croc Reku, da će u stvari biti Croc Rek epizoda sa Zobrom, ali ja je nisam izbacio zbog toga što sam je slučajno izbrisao. Ja sam nešto izriđu uveče i kada sam počeo da editam slučajno sam izbrisao, tako da to neće izaći, ali epizodu imate kod Zobre, tako da obavezno posjetite njegov kanal i ogledajte tu epizodu, imate dole link u opisu, tako da što se tiče Croc Reka, Croc Rek će izaći sutra, a danas imate ovaj jedan veoma zanimljiv klip, tako da molim vas ostanite do kraja, neće dugo trajati. Ne znam koliko vas tačno zna, ali YouTube je pre neki možda 2 nedelje dodao novi update u kome je dodao end screens. To je ono što vam se pojavljaju na kraju kao oni subscriber buttoni i button za kao onaj video koji se playa na kraju. I uglavnom, od kad su oni to promijenili, ja sam promijenio moj outro, tako da vjerojatno ste promijenili zadnjih 2-3 epizode da je outro drugačiji skroz. I da sam dodao nešto na kraju outra, a to je ljudi onaj kao fan art deo, da. Sada, već po nas ovog klipa vidite da mi treba pomoći, sad se svi pitate, a kako ti to pomoć treba, šta treba da uradimo? Pa uglavnom ljudi, trebate da mi šaljete te fan artove, zato što kao što znate, ja radim daily. Daily znači da svaki dan izbacujem klipove, kao što sam već rekao, u pola 8 uveče ranim danima, vikendom mi je random. Ali vas obavestim na Facebook stranici, tako da obavezno lajkujte Facebook stranicu ako niste. A svako ljudi ko želi da pošalje taj njegov fan art i da bude u klipu, znači na kraju klipa će biti njegov fan art sa njegovim imenom. Naravno da taj fan art mora biti nacrtan ili u Photoshopu ili tako nekim programima za crtanje, ili onako da ga nacrtate u stvarnom životu, u real life-u, znači ne na kompjuteru, uz pomoć olovke i bilo čega da ga obojite. Nije bitno šta će to biti, možete samo da napišete mora Brother, možete i da nacrtate moj skin ili moj skin sa još nekim ili nešto, bilo šta. I sve samo tako možete onda da budete u klipu, da, i dobijete naravno tu privilegiju da vaš crtež bude na kraju mog videa. I sad se svi vjerojatno pitate, a kako ja to tebi da pošaljem mi sve to? Pa veoma lako. Sve što trebaš da uradiš je da lajkuješ Facebook stranicu, da mi zatim pošalješ tvoj fan art u message, tačnije u poruku stranice, i pored toga, pored tog crteža koji si ti poslao, pošalješ samo da još tvoje pravo ime i prezime. Nemojte mi samo slati, ako već imate pravi profil vaš, ono, ajde nazovem tako privatni profil gdje imate vaše ime i prezime, onda ću uzeti to ime i prezime, ali ako vam piše na primjer nešto JT ili bilo šta, neki game profil, samo napišite vaše pravo ime i prezime i pošaljete kako bi na kraju klipa ostavio da je to vaš crtež, kako ne bi došlo do zabune neke. I da, to su otprilike te dve stvari koje su stvarno obavezne da se urade, a to je da nacrtate rad, pošaljete ga na Facebook stranicu i pošaljete vaše ime pored toga. Ja mislim da je to najmanje što sam mogao da tražim, stvarno bilo šta manje da tražim bit će glupo, ono. Ne trebate se ništa prijavljivati, samo trebate da pošaljete vaš rad sa vašim imenom na moju Facebook stranicu. Ako želite da lajkujete i baš vi možete se naći na kraju mog klipa. I tako vi meni automatski pomažete, pošto ono, ja želeo sam tako da uradim malo kanal, pošto tu ideju vjerojatno već znate od PewDiePie-a i meni se to stvarno dopalo, samo što on dobija posljedno 200 fan artova dnevno, ali ja bi barem želeo po jedan dnevno kako bi mogao da držim fan art u svakoj epizodi, jer ako nekad ne bude fan artova, to će biti problem. Tako da stvarno hvala svima koji budu poslali, ovo već unaprijed vam kažem, a već možete šaljiti već od danas, tačnije večeras. Sada, kako ću ja to izbacivati? Totalno random ljudi. Potrudit ću se da izbacujem po redu kako ste mi slali, ali to ne mora znači da ću sigurno izbacivati po redu, već mogu na primjer da izbacim neki dan nekog koji je poslao prvi, pa drugi dan nekog je poslao treći, pa treći dan nekog je poslao drugi, pošto ono, jednostavno skinut ću sve vaše radove, u jedan folder stavit ću vaše imena i sve onda, i onda samo kad mi treba za epizodu da editam, samo ću uzeti jedan od tih random, staviti na kraj klipa. Tako ljudi, hvala što ste ogledali ovaj klip, nadam se da ste uživali njemu, ukoliko ste ostavite like, znam da nije danas bilo Croc Reka, ali već sutra dolazi Croc Rek, tako da vidimo se u nekoj sljedećih epizoda, a do tada, velik pozdrav!